Gospodine Rajčeviću, ja bih rekao da je plan ispunjen u ove tri utakmice, s obzirom na to da smo ostali neporažena ekipa, da smo imali tri jaka rivala i da smo osvojili bodove, ostavivši veoma ozbiljan utisak. Ova utakmica protiv Slobode bi trebalo, da tako kažem, da overi sve ovo. Tako je. Iz ove tri utakmice do sada, znači, imamo apsolutno jedan pozitivan skor kome se niko nije nadao, ali... Pet bodova nije malo. Tako je, pet bodova nije malo, ali to ne znači da ne trebamo da nastavimo istim putem. Znači, Sloboda nam dolazi u subotu. Nadam se, to što smo ispustili protiv Borče, da ćemo da radimo ovde sa Slobodom. Da li ste prikupili određene informacije kako oni igraju? Imamo informacije o njima kao i o svim prethodnim protivnicima. Oni su jedna defanzivna ekipa koji pokušavaju sve što urade da urade na kontra. Nema lakih protivnika u ovoj ligi, tako da možemo da očekujemo i njihov napad od početka, ali vidjet ćemo. Teška i naporna utakmica bila je protiv Borče. Nismo gledali protiv Vojvodine kako je bilo, ali ovo je bila teška i psihološki, ali i fizički za vaše momke. Pred kraj su imali probleme i s grčevima. Jeste uspjeli da ih osvežite i kakva je situacija pred nedelju? Jeste, mi smo od subote imali su slobodno i nedelju i ponedeljak, tek smo utorak dali prvi trening posle te utakmice. Odradili smo to što smo trebali da odradimo, tu brzinu, i juče smo radili na taktičkom planu. To jest, izvinite, juče smo radili, igrali smo na dva gola, a danas ćemo sve to od juče što su te nedostatke od utakmice sa Borčom da ispravljamo danas na treningu i taj taktički da se odradi. Rekao bih da već imate jednu standardnu postavu. Da li je to vaš stil, način rada, ili tu i otvarate mogućnost da eventualno nešto menjate? Pa nije. Mi uvek iz nedelje u nedelju igraju igrači oni koji su najspremniji. Tih 11, to jest 18 igrača, ali uvek svi konkurišu ravnopravno za tim. Međutim, jedno je pravilo i to je činjenica da ekipa koja dobija ne treba se menja i idemo iz kola u kola tako, i znači Božidar je došao tu, levi bek, prva dva kola nije imao prava da igra, sad je došao, odradio korektno. Dobro igrao. Odlično je igrao. Tako da svi ravnopravno, znači, imaju, bore se za taj prvi tim, iz nedelje u nedelju odradimo sastav. Ono što je dobra je saradnja, prvi tim, podmladak, svi oni igrači koji ste vi želeli da imate, da tako kažem, pod vašom kontrolom, u vašem timu su ovde. Vidi se da je dobra atmosfera, momci su stalno zajedno. Rekao bih da je i to jedna od karakteristika. Da, pa ovo je radnički, tako da tako gledamo je. I za jednu i za prvi tim i za podmladak da bude u datom momentu najbolje. Pa da igrači ili kod nas ili kod njih u tom momentu gde mogu da pruže svoj maksimum, u tom momentu se tu nađu i to je to.